Ajde. Secaj. Sklopi se, ga dizaj na gore, sklopi se. Ajde. Sklopi se, Matomilo, Ajde, ga ga dizaj. podelimo. Ajde bez secaj. Pa neće, sklopi se. Sklopi se, pa umeš da podigneš valjda. Kako umeš da ga vodiš, neće da podigneš. Ajde! Pa neće. Pa sklopi se, ga dizaj. Pa ne mogu. Glasa, ja ću ga podignem i ti ga reći, ajde. Ajde. Ajde be, drži tam be. Ajde, drž Milane, pojedeš go. Ajde be, drž me go se čembe. Reži ga samo sam, Pa ne mogu da se čembe. Sve? Ako je. Našo. Eto, masa, dalje sve više. Čekaj sad ću očekujem da te reći. Evo, Matko ređe četvrtaka nadve, be! E, sad će mi se voziti onaj kurcac. Čekaj sad. Tebi ga motor. Sam Matomilo, čekaj sad, ali te da ne Ja pravimo sam da pa ga... budala da ulagam. Ubaci, Peti ga sad četvrtak. Podelite se ga snijedu na kola. Izvolite. Da ne spredi koji vato ne ide gol. Milo, baš ti da ulazi. Koja? Ekstra. Tebi ga četvrtakat, podelite si ga. Dobro, ajde. Lud? Znači jedan put lud, ne lud, nego jedan put lud. Ajde. Sve što vi treba, evo smisli, hoćete li vi da vi podelim na pola? A? Ajde, isele. Hoćete li da vi podelim na pola? Ajde. A ko ste znači nju? Ne košte mi ništa, znači Belca oknem da ima zabotiti. Pamet ne možeš pitati ko se napolje izlezi i idi na put. Teti ga na pola. Idi na put sad. Podelite ga svidu. Znači sad treba i podelim. Idi na Jer ne ide kvacilo to da ide na pola. Idi na put, ajde, srećan ti put. Čekaj mi materina. Sve ću ja podelim na pola. Eto, to je taj četvrtak. Ja ne možem ne možem nikoga. Evo, ovo je Tyson koji je bio svjedok prije ovog... Bog dušu mu prosti. Batko šta je uradil do ovu mašinu. Beše motor nekad. Nije trebao to da uradi.